8.300. Da, 383. O, Aco, ali ste preterali. Zorane, šta vi kažete? 2600. 2600. Dobro, Vanja, šta ćete vi reći? Poslušat publiku 3.990. 3.990. Dobro, Nemanja, šta vi kažete? Ja ću reći 5.699. 5.699. Svi ste prekrdašili. Zoran dao najnižu cenu 2.600 i to je prevelika cena. Idemo, nova tura, nova avantura. Šta kažete, Aleksandre, vi prvi licitirate? 2300. 2.300, kaže Aleksandar. Zoran kaže? 1990. 1990. Vanja, šta vi kažete? 1090. 1090. Nemanja će reći? 1399. 1399. Cena za ovu džezvu je 2499 dinara i Aleksandar igra sa nama. Aleksandre, izvolite. Aleksandar iz drugog pokušaja je imao najviše sreće. Čestitam, dobrodošli. E sad da vas pitam, kad je pšenica u pitanju, recite nam da li je svako seme GMO ili ima nešto valjano da mi pojedemo? Pa, nema. Nema. Tako iskreno kažete, baš nema. Sve je to modifikovano i najlepše je ona stara semena, da zadržimo staru sortu i da sejemo što imamo, to šta nikne i to je to. Pa jel vi, deci vašu, imate decu, Aco? Imamo. Pa jel dajete deci da jedu to modifikovano ili to vaše čuvate? To naše brašno. To čuvate vaše brašno. Jel imate i meni i Peđi da date po džak? Može, kad dođete može. Može, evo, Peđa, pozvani smo da dođemo, čovjek će da nam da po džak, da imamo i mi zdrava leba da napravimo, što bi se reklo. Ti nam sada reci koju igru igra Aca i za koju nagradu. Šporet na čvrsto gorivo koji kombinuje funkcionalnost kuvanja i grejanja, pruža efikasno grejanje prostora i omogućava pripremu obroka, čineći ga praktičnim izborom za domaćinstva. I imamo kalorifer u beloj boji koji ima 2 brzine plus ventilator i podesivi termostat. Aco, ukoliko za ova oba proizvoda pogodite cenu tačno u dinar za 30 sekundi, od nas dobijete 30.000 dinara bonusa. E, dobro, Aco, sve je jasno. Ja ću zamoliti publiku za apsolutnu tišinu. Prvo ćete pogađati cenu za šporet. Hoćete, jel treba da odete a pogledate ko je proizvođač? To ne znam, ajde, mogu. Možda će vam to značiti. Idite, bacite pogled da vidite da okvirno znate ko je proizvođač šporeta, pa da možete okvirno u glavi da imate cenu. Aca je otišao da pogleda šporet. Publika je u muku, što bi se reklo. Dobili smo, znači, idealne uslove da takmičar i ja budemo apsolutno koncentrisani, jer kao što znate, igra sa satom je jedna od najnapetijih igara u našem kvizu. Aco, da li ste spremni da pogađate? Jes. Dobro. Vreme može da krene sad. Koliko košta šporet? 78. Više. 80. Više. 85. Više. 85, 999. Stop! Bravo! Bravo, Aco! Bravo, Aco! Pogodili ste cenu za šporet za nešto manje od 15 sekundi. E, sad je tu onaj kalorifer, ako je Peđa tako dobro rekao, ili mala grejalica što se nosi kad je u hotelima loše grejanje zimi, jer mi smo ta sirotinja koja ide na skijanje u takve hotele. Kad se obogatimo jednog dana, pa odemo u Švicu na skijanje, verovatno nam neće trebati ova grejalica. Da li vreme za cenu za grejalicu može da krene? Može. Vreme kreće sad. 2500. Manje. 1800. Manje. 1500. Više. 1650. Manje. 1600. Manje. 1599. Stop! Bravo, Aco! I grejalica, i šporet, i 30.000 dinara vam pripadaju bonus. Čestitam vam Soki. Izvolite po vaš šporet. Ode Aca, odnese šporet i grejalicu i 30.000 darki. Ko dolazi na Acino mesto? Slušamo od Peđe. Na 20 i iz drugog pokušaja Nemanja dobija
65. Nemanja, prijatno, doviđenja. Aleksandre, vi ste takmičar koji ide sa mnom u finalnu igru i igra za glavnu premiju. Sad ćemo da vidimo. Vi pravila igre znate, Aleksandre. Da. Šta da to znači? Znam, gledali smo, pratili smo i znamo. Dobro, šta će sad da se dešava? Znamo, Aleksandar sam sebi persira. Kad znate, recite mi šta se sad desi. Pa sada biramo cena, da pogodimo cenu ova 3 proizvoda. Nije, Aleksandre, vidite Sva da skupa. grešite. Ovde će se pojaviti brojevi koji džuskaju. Jel tako? Dobro, pre toga da. A, pre toga da. Dobro. Vi kad budete želeli, vi recite stop. Stop. 100 eura. Granica je 100 eura. Sad je došao moment da vidimo za koje nagrade vi to igrate, a to će nam Aleksandre reći ko? Peđa Damjanović. Peđa Damjanović, puno ime i prezime, Predraže, izvolite. Bravo, Aco. Evo nagrada koju smo spremili za vas. Kombinovani frižider sa donjim zamrzivačem, dizajniran za efikasno čuvanje hrane. Nudi ukupnu zapreminu od 438 litara, 330 litara u frižideru i 108 u zamrzivaču. Tehnologija No Frost. Mašina za sudove, samostojeća uska mašina za pranje sudova, pogodna za manje kuhinje. Nudi kapacitet za 10 kompleta posuđa i radi sa nivom buke od 44 decibela. Set posuđa od 4 šerpe sa poklopcima i kaserolom, idealan za svakodnevno kuvanje. Izrađen je od visoko kvalitetnog nerđajućeg čelika sa staklenim poklopcima i ergonomskim drškama. Ovaj set je pogodan za sve vrste šporeta, uključujući indukcione, i može se koristiti u rerni do 180 stepeni. I Aco, šaljemo vas na jedno putovanje u Rim, 4 dana, 3 noći za 2 osobe avionom. Aco, čuli ste, možete da idete u Rim. Kako stojite sa vožnjom avionom? Nisam se vozio do sada, ali mogu, ne plašim se. Ne plašite se, to je najvažnije. Evo prilike, Aco, možda da se vozite avionom, ali da biste se vozili avionom, odneli ovaj divni frižider, posuđe i mašinu, potrebno je da dobro procenite kolika može da bude vrednost ove premije. Šta kažete? Hoćete pitamo publiku? To mogli bismo. Može pomoć publike. Može pomoć publike, šta kaže publika? Koliko? 2400, 2500, 2300. 2300, 2400, 2500. Hoćete da birate neku sredinu? Kako biste vi, Ja Aco? bih neku moju dao. Nećete da slušate publiku? Što nećete? Kako nećete? Zašto? Evo može, poslušat ću. Poslušat ću publiku, neka bude 2400. Tako ste odlučili? Tako. Dobro, Aco, stanite ovde pored mene. 2400, poslušat će publiku Aleksandar. Da li će se Aleksandar voziti po prvi put u životu avionom i za to će biti zaslužan kviz Pogodi cenu tačno? Vidjet ćemo uskoro, jer vrednost ove nagrade je 2491 euro. Bravo, Aco, svaka vam čast. Izvolite da bacite pogled kakav je frižider Teodoru da niste pogledali. A vi, dragi gledalci, ako želite da se prijavite, ovde je onaj čuveni link, možete da odete i na profil Pogodi cenu tačno na Instagramu ili da okrenete čuveni broj telefona Peđa priča koji je 065 305 6029. Pozovite. i ostanite uz program Prve televizije. Laku noć!